Ja, ovdje je pravi haos. Ali nema veze, snaći ću se. O, šta se to dešava? Kako snažan vetar? Da, tako je mnogo bolje. Sad je sve čisto. Sada moram da obavim jedan telefonski poziv. Dakle, ljudi, hajde, krenite da radite. Moram sve da uradim jako lepo i skupo. Wow, soba sa dijamantima. I ovi zlatni zidovi su super. O, da. Ekstra. Halo, dođite kod mene. Znate šta? Hoću zlatne balone. Sipajte ih na pod, hajde. O, da. Ove kuglice su prelepe. Svaka vam čast, momci. Da, baš mi se sviđa. Okej, moram malo da se odmorim. O, super. Wow, cool! Hoćemo i mi! O, to je tako zabavno! Ovdje možemo super provoditi vreme. Hvataj! Hej, ti! Eto i tebi! O, to tako podiže raspoloženje, cool! Grace ima super sobu! Šta to radite? Obezbeđenje! Dakle, sklanjajte se odavde! Znate šta? Strancima je ovdje ulaz zabranjen. Ma daj! O, koliko me posla čeka! Strašno! Pa dobro, hajde da počnemo. Za početak ću skloniti ovu odvratnu paučinu. Da. Sad ću izbaciti sve ove kutije. Cool! I ovdje malo. Ups, opet ta paučina. Šta? O ne, to je pauk! Šta se to čuje? Sophie, stani! Imaš pauka na glavi. Da! Ne brini, sad ću ga skinuti. Sad ću ga ubiti. Eto! Ups. Čini mi se da sam malo preterala. Ups. Hajde, ustani. Sad ću da skinem kutiju, ne brini. Da, tako je bolje. Šta je to bilo? O, pauk je nestao. Odlično. Da, to je tačno. O, wow. Čini se da imam ideju. Tačno. I sve te kutije će mi zatrebati. Sad ću od njih praviti zidove. Oblepit ću sve kartonom. Wow, ispalo je cool. A sad ću išarati sve. Ja odlično crtam. Da, cool. Gledajte, ovo je prava kraljica. Tako je slatka. Divno. A ovdje će biti kamin. Kako je prijatno, kao da je pravi. Kako vam se sviđa, ljudi? To je super, zar ne? Ja sam pravi umetnik. Šta? Malo ću poraditi čekićem. Ona kvari moje zidove. Drži se. Odlično, svaka mi čast. Šta radiš? Hajde, daj to vamo. Sad ću te prebiti. A šta to imaš ovdje? Mislim da ću uzeti to za sebe. Odlično. Šta joj je? Sad će biti zanimljivo. Dakle, namotat ću ovo na ekser. I dobit ću ovako prelepo srce. Super je ispalo. Devojke, mi smo sjajne, zar ne? Da! Ne pričam s vama.
A sad ću naduvati dušek. Čini se da je gotovo. O, rupica. I još jedna. I još. A kako da zatvorim ovu? O, ne. Jess, kakva zanimljiva poza. Izgledaš tako smiješno. Jel ti udobno ovako? Daj mi, molim te, traku. Trako? Naravno. Eto, ovako je stvarno bolje. Da, baci 5. A sad će mi trebati ove makaze. Sad ću napraviti pravi kartonski dvorac. Biće nevjerovatno cool. Wow! To je divno, imam pravi dvorac u sobi, zamislite. Samo pogledajte kakav je nevjerovatan. Ovo je pravo umetničko delo. Stavit ću jastuke i mogu se odmoriti. Ups, šta je to? Hajde, ne mogu da dohvatim. Hajde, Jess! Samo polako, ne brini, sad ću ti pomoći. Pažljivo, da, sve ću uraditi. Sad čekaj. Još par sekundi. Da, sada imaš super krevet, Jess. O, da, tačno, stavit ćemo još pokrivač. Tako mekan. Da, i moje omiljene igračke. Kako ovdje udobno, baš mi se sviđa. Sad imam mjesto gdje mogu da se odmorim, super. O, još nešto. Okačit ću ovo ovdje. Divno. I hajde da stavimo stolić. Super! Trenutak, još ogledalo. Pogledaj kakva si lijepa. A sad ostavljam parfem i kozmetiku. Sve što treba za negu. Da, mi smo sjajne, hvala ti, Jess. Ovo je za tebe, izvoli. Hvala, drago mi je da sam ti pomogla. Hej, vi mislite da je ovo lijepo? Sad ću vam pokazati šta je lijepo. Dakle, prvo ću srediti interijer. Da, ovo je savršena ljuljaška za moju sobu. Oduševljena sam, mnogo mi se sviđa. Wow! I ovi su došli. U redu, sešću. Izgleda da je neko malo promašio. Obezbeđenje. Hoću da sednem tamo, hajde brže. Super, hvala ti. Da. Ovo je pravi užitak. Stavljam ovo ovdje. Tako sam gladna. Tačno, napravit ću kajganu. Razbijam jaja. Zatim dodajem slaninu. Kakav miris. Gotovo, a vreme je da probam svoj doručak. Jedva čekam. Fuj, to je odvratno. Dobro. Gde da jedem? Šta je to kod Grace? Wow, okačit ću ovo na zid. Da, super. A sada treba pritisnuti dugme. I... Zdravo, evo vaše poručbine, izvolite. Prijatno. Jedva čekam da probam. Ne, to nije ukusno. Ne sviđa mi se. Opa, evo i hrane. Wow! Daj to vama! Izlazi napolje. Pa dobro. Idem da svratim kod Sophie. Hej, Jess, čao, dođi ovamo. Eto, izvoli, ovo je za tebe. Hvala puno, tako sam gladna. To je prelepo.
Sa tobom je tako super, imaš tako cool sobu. Da? Jao, kako to može da se jede? Daj mi ruku. Devojke, hoćete da jedete? Pa, ne znam. Dobro, hajde, pridruži nam se. Zajedno je stvarno zanimljivije. Znate šta mu je rekla? Ozbiljno? Da, nemoj pričati. Ćao, devojke. Jeste to odlučili da napravite nove kuće? Ovo je odlično mjesto za sve. Za sve? Jeste li sigurni? Ovdje je odvratno. Pala mi na pamet ideja. Sad ću kupiti sebi puno Lego kockica i napraviti sebi prelepu kuću. Stigle su, super! Wow, kako lepo! Moja kuća će biti najlepša. Čak i bolja nego što je bila pre. Aha, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Želim da mi krov bude zelene boje. Gotovo. Baš mi je drago što ću živjeti ovdje. Ja nemam para da kupim nešto, ali ću se snaći. Mogu izgraditi kuću od ovih kutija. Traka je moj najbolji prijatelj. Ispašće dobro, sigurna sam. Dakle, treba zalepiti nekoliko kutija ovdje i ovdje. Sjajno! Ova kuća izgleda nevjerovatno. Napravit ću prozori s pomoć noža. Op. I ovdje. Wow, komšinice, tvoja kuća izgleda tako slatko. Bože, oni nemaju pojma. Moram da idem na spa tretmani, ali pre toga ću poručiti sebi novu lepu kuću. Ne ovu. Ili dvorac, da. Želim ovaj. Već je stigao. Ovamo, ovdje sam. Oho, ne mogu da verujem. Da, to je moj dvorac. To je pravo mjesto za princezu poput mene. Kako lep. Devojke, možete gledati, ali ne dirajte ga. Ne želim da ga pipaju siromašni ljudi. To donosi nesreću. Jel vam jasno? Pažnja, hitne vesti. U našoj okolini se pojavila jako bogata devojka koja se zove Sandy. U stvari, čekajte. Ovdje je nešto zanimljivije. Dobar dan. Ej, ko si ti? Briši sa moje teritorije. Skloni svoju kameru brzo. Ne dirajte mog operatera. Odlazite. Hodaju ovdje svakakvi, strašno. Ne volim ove novinare. Da li moja kuća zaista izgleda suviše prosto u poređenju sa dvorcem? Pa dobro, pala mi je na pamet odlična ideja. Moja kuća je kartonska, tako da je mogu obojiti kako god poželim. Imam samo jedan pomate, ali tog će biti dovoljno. Gotovo. I pogledaj. Da, lepo je. I ja hoću da ulepšam svoju kuću. Imala sam negde led traku. Sad ću je zalepiti oko kuće. I staviti zastavu. Wow, prelepo. Moram da snimim to za TikTok. Pratilci, pogledajte moju novu kuću. Kako vam se čini? A tu živi moja nova drugarica Britney. A ovdje još jedna moja komšinica, zove se Sandy, živi u velikom belom dvorcu. Ja, upozoravajte me o snimanju. Moram se srediti. Tačno, šminka. Tako volim da se šminkam. Što ne bih onda i svoju kuću našminkala? A tata kaže da sam nesposobna. Gledajte, mogu celu kuću da ofarbam. Odlično, kakva lepota. Oho, kako je lepo ovdje. Ove šljokice izgledaju ukusno. Pitam se da li su jestivi? Šta se dešava? Kradu? Usred belog dana? Policija, dođite! Lopov je tamo. Šta, gde? Sad ćemo ga uhapsiti. Ruke gore. Treba staviti ograde oko kuće da više niko ne uđe. Jesi vidjela? Siromašnim ljudima je ulaz zabranjen. A nisam ni htjela. I onako ti šljokice nisu jestivi. Sad ću i ja sebi napraviti ogradu, ali bit će lepša od tvoje. Jel ti jasno? Kako je lepo ispalo. Jesi vidjela? Oho, Kate također pravi ogradu.
Da, smislila sam nešto genijalno. Od ovoga će ispasti odlična šarena ograda. Ćao, komšinice. Oho, šta Sandy radi tamo? Jao, kako je lepo živeti kad sve rade umjesto tebe. Hej, pazi na ovo novčano drvo. Vredi $1.000.000. Sklonite se svi, želim da budem sama. Jao, kakvo lepo dvorište imam, za razliku od nekih. Sad ćemo i mi napraviti sebi lepo dvorište. Da, ovdje ću napraviti stazu od bombona M&M's. A ovdje će biti aparat sa slatkišima. Obožavam ovaj sok. A ovdje će biti ventilatori da nikad ne bude vruće. Sad ću ja napraviti nešto za svoje dvorište. Treba će mi testera, drvo i malo pameti. Od ovog će ispasti odlična staza. A ovdje će biti cvijeće. A ovo će biti moja stolica. Čekajte, šta? Ovu da, možete staviti kuglice u bazen. Odlično, hvala. Pogledajte kakav dobar bazen imam. Britney, dođi kod mene. Jao, ovdje je jako super. Kate, ti si genijalna. Sandy, hoćeš i ti sa nama? Hajde još u blatu da se poigramo. Kuća s polja izgleda dobro, ali unutra je nekako tužno. Fuj, još i paučina, užas. Treba izabrati te. Ovaj. Jastuci. Ovaj. A šta još? Ova slika, ovdje sam lepše ispala. Skoro sam završio. Ostalo je samo nekoliko sitnica. Lampica. Slika. A da, i pare. Ovdje će biti ogledalo, a ovdje jastuci. Završio sam, gospođice. Wow, savršeno. Savršena soba za princezu poput mene. Kako je lepo trošiti pare kad ih imaš. Moj život je savršen. Moja soba je divna, a kuća čarobna. Moram i ja nešto smisliti. Stavit ću par lampica. Disko kuglu. I organizovat ću žurku kod kuće. Lepota. I naravno trebaju plišane igračke. A ovdje ću staviti moje omiljene figurice. Gotovo, mogu spavati malo. Kate je sredila kuću unutra. Hoću ja. Sad ću naći nešto zanimljivo u smeću. Hej, to je moje smeće, vrati mi. Daj mi krofnu. Ja sam je prva našla. Ko si ti? Odlazim. Treba tiho proći da ne probudim baku. Pođi sa mnom. Živećeš u moje kući, dušo. Jao, kakvu lepu kuću imam. Sa mojim crtežima i aplikacijama. Šta je to? Kako ste me našli? Ups, nezgodno je spalo. Sad čekajte, hajde da popričamo. Nema potrebe da trčite za mnom. Hajde da nađemo kompromis. Obožavam da idem u kupovinu. Britney, gde to trčiš? Stani! Joj, poludeću zbog njih. A šta devojke rade? Igraju loptu, šta? I ja bih isto htjela. Zašto me ne zovu? Nema veze, sad ću im pokvariti igru. Treba samo malo sunca i lupe. Onda ću zapaliti kuću Britney. To je baš lako. Šta to tako miriše? Moja kuća? Zovi vatrogasce, gori mi kuća. Ne znam šta da radim. Požar je veoma jak. Tako su smešne. Sad se moramo i Kate rešiti. Sad ću razbiti njenu kuću. Tako je. Šta se dešava? Ko to ruši moju kuću? O ne, moja prelepa kuća. Prestanite. Sljedeći put ćete me zvati kad se budete igrali. Kate, izvini, jako mi je krivo zbog tog kuće, ali tu je i dalje požar. Eto, moja kuća je izgorela. A gdje ću živjeti sada? Sandy, jesi li to ti sve uradila? Ja? Pa da, to sam bila ja.
Pazi se onda. Kate, jesi li spremna? Hajde da srušimo taj dvorac. Uništila si našu kuću, a mi ćemo uništiti tvoju. Napadam vas novcem. Tako se bogati brane. Eto vam. Ja, gdje su pare? Ojuj. Eto ti, eto. Dobro, Kate. Prestani, spašće mi kruna. Eto ti Dior puder. Ne sviđa ti se? Što nisi navikla da vidiš tako skupe stvari? Nećemo odustati, nemoj se nadati. Eto ti razmaženo princezo, eto ti. Opet ti? Okej, onda ću se braniti. Nećeš moći da probiješ moju zaštitu. Jo, šta? Uspela si? Stani, nemam oružje. To je još bolje, a lakše ću te oboriti. Što je to? To je pomoć. Došla je da me pokupi. Ćao, devojke. Stani, još nismo završili. Odletele. Britney, ne brini. A vidiš šta imam? Sad ćemo da je oborimo. Ciljaj dobro. Imamo samo jedan pokušaj. Dobro, što sam pobegla od njih? Jao, šta je to bilo? O ne, padam! To, pobedili smo je. Baci kocku, Kate. Sada dvorac pripada Kate i Britney. Gde sam ja? Šta je to? Gomila smeća? Odvratno! Ćao, lepotice, hoćeš mi dati svoj broj? Počet ću da ukrašavam svoju kuću. Prvo je treba ofarbati. Imam celu kantu farbe. O, da, sipat ću sve. Tako je. Mnogo lepa boja. Obožavam je. Wow, predivno. Kuća je postala tako lepa. Što? Farbe nema više? Onda mi ova kanta ne treba? Što? Ne, sam sam u farbi, kako odvratno. Užas! Britney, zašto? Čuvaru, dođi ovamo. Napravi mi takvu kuću, jel ti jasno? Odmah. Imate predobar ukus, gospođice Chloe. Uradit ću sve što poželite. Prvo ću srediti krov. Penjem se, a sada moram da naručim farbu. Ne, to ni to. Da, ketchup, to mi treba. Naručit ću što više i čekam dostavu. O, evo ga mog ketchupa, leti. Ogromna porcija, to je ono što mi treba. Sad ću preliti kuću ketchupom. On mora biti savršene boje. Da, odlično. Sad čekajte malo. I da, sve gotovo. Gospođice Chloe, kako vam se sviđa? Nije loše, ali ne vidim zlatne detalje. Ali gde da ih uzmem? Eto, uzmi. Tu ima previše zlata. O, nevjerovatno. Dobro. Prvo treba istopiti zlato. Koristit ću vatru. Super. Zlato je postalo tečno. Sada mogu da ofarbam detalje kuće. Idemo. Pogledajte. Zlato tako lepo sija. O, da. Odlično mi ide. Pobegao sam. A ne, evo ga. Ovaj lopov je ukrao moje stvari. Kuda je pobegao? Tamo. Hvala. Den, izlazi. Čistač je pobegao. Hvala, Britney, ti si me spasila. Biću ti dužan. Dobro, idem ja. O, kako je sladak. Dakle, počet ću da gradim kuću. Prvo treba spojiti sve zajedno. O ne, sve pada. Dobro, znam šta da radim. Treba mi konopac. Sad ću sve da povežem. I još malo uspeću. Problem. Zapetljao sam se, padam. O ne, jadan Deni. A meni je smešno, baš je smotan. O, šta je to kod tebe? Tako veliki dijamant. Sam, dođi ovamo. Treba mi takav dijamant na kući, jel ti jasno? Dijamant? Da, dobro. Sad ću sve da uradim. Eto, našao sam dijamant, čak i veći. Pričvrstit ću ga na kuću. I treba još par komada. I ovdje. Da,
Sada kuća izgleda kao kod kraljevske porodice. Ovdje ima mnogo dijamanata, kruna i lepa sjajna vrata. Sve je super. Sad je kuća savršena, čak i prozori. Svaki detalj je urađen u ekstra bogatom stilu. Gospođice Chloe, molim vas da priđete kući. Kako vam se dopada? Sve odlično. Ovo je tako cool. Nema veze, sad ću i ja dobro ukrasiti svoju kuću. Imam mekanu bombu. Sad ću da je aktiviram na krovu. Eto, sad imam lep krov. Baš super. Da, jako, mislim, jako prosto. To sam htio da kažem. Meni se veoma sviđa. Lepo je. I sad ću još staviti ovdje mašnicu. Tu će biti trava. A ovdje ću zalepiti mnogo mašnica. Da, divno. Moja kuća izgleda tako slatko, jel da? Mnogo mi se dopada. Britney, tvoja kuća je super. I mašnice je super. Što je to? Dakle, s ove stvari. Ne sviđa mi se ni moderno dalje. Ni to. Sam, ništa mi ne odgovara. Potrebna mi je nova odeća, Sam. Meni se sviđa. Ovo će mi sve trebati za kuću. Došla mi ideja. Sad ću da isečem kvadratiće od odeće. Tako je. A zatim ću sve spojiti heftalicom. Ovako. Da. Gotovo. Ovo šareno čebe ću staviti na moj okvir u obliku šatora. Eto, sve izgleda cool. Wow, ljudi, vaše kućice su tako dobre. Uradili ste sve što je bilo u vašim mogućnostima. Ovo je cool. Dakle, sada hajde da idemo dalje. Biće još zanimljivije. Trenutak, gospođice Chloe. Da, sve čisto, možemo da idemo dalje. Moja kuća je tako lepa. Ovo je moja prva kuća. Ali treba nešto uraditi unutra. Želim da stavim čebe od ostataka tkanine. Tako je. I još ću staviti jastuke. Sašio sam ih sam od stare odeće koju sam našao na smeću. Eto. Wow, kako mi je zgodno. Nedostaje samo rasvete. Zašto ne svetli? Tako je bolje. Okačit ću je ovdje. Ali to još nije sve. Želim još da ukrasim zidove slikama. Ali prvo ih treba nacrtati. Da, ja sam pravi umetnik. Aha, prva slika je spremna. Mogu je okačiti ovdje. Wow, baš je cool. Pogledajte, imam pravu galeriju ovdje. Baš mi se sviđa. Da, želim ovdje da živim uvek. A kroz prozor mogu da posmatram Britney. Tako je lepa. Danny, jel me to posmatraš? Učinilo mi se dobro. A kako da ukrasim ja svoju sobu? Znam. Prvo treba staviti mekana srca. Okačit ću ih po celoj sobi. Tako je. Izgleda baš slatko. A ovdje će biti mekani ugao. On će biti roze. Da. I ovdje isto. Wow, kakva lepota. A za malo da zaboravim, treba okačiti moj portret. Ja sam tako lepa. Neka visi tu. I naravno mi treba sto. Na njemu će biti ogledalo i rasporedit ću svu svoju šminku. A usput moram se malo doterati. O da, tako sam lepa. I soba mi je divna. Mnogo sam zadovoljna. Jel se i vama sviđa? Hvala puno. Sam, nisi još dobro tamo farbo. On nema pojma. Da, skoro sam završio. Eto, gotovo. O ne! Farba? Na mom licu? Sam!
O, izvinite, gospođice Chloe. Nisam znao, nisam hteo, oprostite mi. Sad ću sve popraviti. Daj ovamo, ništa ne znaš da uradiš. Skloni se. Dobro, nastavit ću da sređujem sobu. Ovdje treba skinuti selotejp. Tako je, pažljivo. Pojavljuje se lep zlatni uzorak. O da, izgleda jako skupo i baš u vašem stilu, gospođice Chloe. Definitivno će vam se dopasti. Šta je to? Odlično. Ali ovdje nedostaje novca. Sad ću napraviti tepih od para. Odlično. Tako je bolje. U ćošku hoću da bude zlatna statua, a na zidovima neka vise usne od rubina. I definitivno mi treba 100 obliku dijamanta, a na njega stavi sveće. Naravno, gospođice Chloe, imate divnu kuću. Znam. Napišite u komentarima čija vam se kućica najviše sviđa. Idem. Čudno, a ko je kucao? O, ovdje je neki znak. Pa dobro, idem da vidim šta je tamo. Ovo je kućica Denija. Kako slatka razglednica. To smo Deni i ja. Preslatko. Jedva čekam da ga vidim. Ćao, Britney, ja sam već ovdje. I ovo cveće za tebe. Ti si najlepše na svijetu. Hoćeš li? Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? Šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super. Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. O, a od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool. Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota. Ovdje mu je savršeno mesto. Cool. O, čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladak delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! Šta? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? Kakva pera, došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je? Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? Kakav je to užasan zvuk! To, da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima.
O, da. Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidjela ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna. Možeš da se odmoriš. Sedi i uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji. Pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidjela našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. I ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno. Kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Šta si uradila? Sve si poparila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. O, to će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka. Obavezno stočić. I naravno, televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga, mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti kutak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. O, obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Neš, koliko je bolje? A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan. Ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. O, šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. A mnogo su slatke. To je neverovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool.
Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Ha. Odlično. I šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, ajde zajedno da se